se plašim? Znaš čega se plašim? Plašim se da nije iskren. Ali znaš što me boli? Zato što ja sam njemu bila... Marko, znaš što znači najbolja drugarica 10 meseci? Da. Drugarica. Stvarno, okej, okay, ja sam možda bila nekad neke... Ali, jubote, bili smo ortaci, evo, spavili smo 5 meseci u istom kretu, nikad se ništa nije dogodilo. Kapiraš? Da. I onda izašli napolje, započeli tu vezu mjesec dana zajedno. Ja sam prevario me ovde. Ja sam posljednja osoba na svetu koja zaslužuje da on ispane loš. Prema tebi. Da. Dobro, on se uvijek malo nekako i pokaju. Indirektno, možda da. E, jeste. Ali, da, meni neko jebe mozak cijelu noć što se me nekom stisla. Da meni neko jebe mozak što sam ja na nekom... Stisla ruku. Stisla ruku. Ispredala se kao, aha, vid pjesmu. Zar ti to ne liče malo onako pričamo sad na neko spinovanje, neke priče, nešto? Znaš, ja sam mnogo ti, oprezna. Ja aha, toliko... da ti može nešto, aha, kao da ti... Da ti kao nabaci da bi sutra... Mogu sebe da opravda. Mogu on da pravda kao, aha, ti si jednom već... A misliš deja vu ko što je bio već u vezi Slave tu sa mnom, pa da može... Vidi, ja imam svoje mišljenje, ali ja neću da iznosim. Ne, da ne bilo ja navijam za nešto ovako. Slobodno za... reći. Nema šanse da kažem. Možeš me priklati, ja ne bi ništa rekao. A zašto? Pa neću, iz poštovanja eto, nekog prema njemu, prema vama. Pa ti si sad meni sve rekao. Ne. Ti si misliš na njenu šta? Stranu, s njenim stranu. Ne. Ona mene pita, šta ti misliš, da li on meni možda, ja, ona kaže, ja imam strah da on možda nije skroz iskren, da on meni tako će to da, nešto, da mi nešto imam predaci. Imam pravo, ja sam mnogo loših stvari ovdje. Imam pravo da misli da ti nisi 100% iskren. A čekaj, ajde da te pitam onako drugarski, evo ti, ja sam njega ispuštovala u svakom smislu. Je li on tebe kad si došla? Ne. A Bog te jebo, čovjek raskinu vezu sa ženom koja je izašla iz braka. Bog te jebo, ti bolesna toliko. Ne, a misliš kad sam došla u kuću? Kad si došla? Musim me da ti kažem, napolju me je varao, nisam znala. U kući me je prevario dok mu ja operisana donosim tortu. I poklon, i ostalo, nije ni bitno, jebeš ti to. Operisana, zbog koga bi se ti... To on i priznaje. Okej, ne varam ga napolju, to što sam ja bila, to je moja stvar, dok tad sam bila s ovim, to je bilo mjesec dana možda pre nego što ću da uđem. Znači nije bio početak sam, bila sam sama i bilo mi je teško. Došla sam ovdje u kuću, ja da sam trebala neke druge frontove da idem, misliš da nisam mogla, mogla sam šta sam htjela, realno pričamo, nisam. I zabrala sam njega. Također je on ostavio odnos koji ima veliku težinu zbog mene, slažem se, ali... Koliko puta on započne prvi neku temu? Koliko puta se posvađa sa mnom samo da bi sebi dao oduška da nešto napravi? Nisam ja zola glupa. Ja zola glupa nisam. Razumeš me? Ja glupa nisam. Ja ne kažem da sam ja možda... Ko bi se s tobom htio posvađati iz neke, bilo kakve, s namjerom da ima scene ovako i to, taj baš mora biti lud. Dobro, ali ti kažem, isto tako ja smatram da to što sam ja možda tada stisla ruku jer sam ispričala za čorbu, ko meni to ima pravo da zamari posle svega šta su oni meni uradili? Pa šta ako sam stisla ruku? Nije bila nikakva loša namera, devojka je rekla. Ne postoji loša namera, možda sam se sprdala. Bilo mi smešno u tom trenutku, razumeš? Znaš, bitno je da u meni ne postoji nešto što bi, kako ti objasnim, aha, planiram unapred to da uradim, aha, želim to, a zapravo nešto drugo imam pored sebe. To nije tako. Iako bi možda mnogi voljeli da to jeste. Nije. Stvarno nije. Šta da vam kažem? Tako je kako je. A on je kurvar po prirodi, znaš. Ne me čudilo... Jebike. A? Ko je to, Irma?